I mi vratio, još sam poklonio majicu jednu, to kad sam dobio od fanova, dobio dve slične. Ko meni imaju fanovi, ništa ne šalju? Ti nemaš fanova. A nemaš te fanova, ko mi, iz Amerike. Aha, izvinjam. Amerika podržava samo Macu. I mene i Miljan. Ovaj. Ovi moji jadni nemaju ništa, nekada ne more ništa mi šalju. Pa tvoje ostavljene žene, samohrane majke. One će od socijalne pomoći odvajaju od tuđe neke pomoći isto, od limitacija. Kako ja je ostavljena žena po... samostalna imam pa. To zavisi. Kako bi dosadno, možda bi stavili neku zanimljiviju. Meni je malo. Meni je malo, kada moram se izmiriti. No, ću pomiriti nikad. On je meni rekao pederu. Ali nije mi se peder kao peder. Da, da. A peder rekao šta? Ha? Da, šta? Ja bi stavila na primer.